Šta sad? Treba samo da nađemo kutiju Skubi griskalica. Ali ovaj grad je toliko veliki. Odakle da počnemo? Hej, hajde da vidimo da li ona žena nešto zna. Izvinite, gospođo, da li biste nam... Iznenađenje! Virus! Dobrodošli u posljednji nivo. Sada ste u prvoj ligi. Bežimo. Gde idemo? Hej, hajdemo tamo unutra. Super ideja, Fred! Da li neko može da nam pomogne? To si ti! To sam ja! Ti si lik iz Erikove igrice, a ti si iz stvarnog sveta. Jesam li ja to stvarno nosila? Ta jakna uz tu košulju. Lepa marama. Meni odgovara. Odavno nismo vidjeli Erika. On nije video naše promene u oblačenju. Ići ćemo u kupovinu kasnije. Pridružite nam se užini. Čoveče, mislio sam da nas nikad nećeš pozvati. Rokej! Izvoli, druže! Hvala. Ej! Nemamo vremena za igru. Moramo da nađemo Skubi griskalice i izađemo odavde. Vi treba da se opustite. Da, šta vas brine? Pa, fantomski virus. Fantomski šta? Nikad čuo. Šalite se. Kapiram. Virus nije deo ove igrice. On nema razloga da traži naše sajber dvojnike. Vi, sajber društvo, imate sreće. Fantomski virus je jeziv i smeje se ovako. Baš tako. Izađite i igrajte. To je on. Izađite. Izađite. Idemo odavde. Naš kombi je iza. Ja ću da vozim.